Već dugo godina dolazi mi jedan mladić iz Banja Luke koji se bavi Isusovom molitvom. I nedavno je jednog svog druga koji je oženjen i ima decu naučio da se i on moli Isusovom molitvom. Začudio sam se kada je njegov drug došao i kazao kako mu se srce stalno moli i da molitva stalno teče. Ovaj je mladić tako obasjan radošću, pun mira neiskazanog. On je predao i sebe i ženu i decu Bogu i dobio besplatnu blagodat. Prijatelj koji mu je kazao nije dobio tu blagodat, iako se duže molio za njega. Znači, Gospod gleda naše srce i kad mu se obraćamo od srca, Gospod će nas odmah utešiti. Samo oni koji su dobili besplatnu blagodat mogu znati kakvo je stanje anđela i svetih. Drugi to ne mogu znati. Mi se molimo Bogu i trudimo se, ali ako neko nije dobio besplatnu blagodat, nije u mogućnosti da shvati stanje anđela i svetih, jer se ono rečima ne da objasniti. To je stanje neiskazanog mira i radosti. Znaš kakav si bio pre, ljutio si se, a sada ljutnje nema. Ne postoji čovjek koji te može uvrediti, ni jedna negativna misao ti ne može naškoditi, jer si ti ograđen, rukovođen Duhom Svetim. Oni mogu da razumeju stanje presvete Bogorodice, koja je i od utrobe materine do kraja zemaljskog života, pa i u večnosti bila u punoj božanskoj blagodati. Sveti Dionisije, učenik apostola Pavla, želeo je da vidi svetu majku i kada je došao u Jerusalim, uveli su ga u odaje u kojima je bila presveta majka. I njega kaže odjedanput ozari neki mir i radost i on kaže: da ja ne znam za istinu da Boga ima, za mene bi presveta majka bila Bog. Zato je Gospod ostavio presvetu majku kao utehu svetim apostolima, jer su oni bili mnogo gonjeni sa svih strana. Ona je njima bila velika uteha, jer ona zrači božanski mir i božansku radost svuda oko sebe. Eto pa treba zato da se molimo, da se od srca molimo i da revnujemo Bogu od srca. Pa će nam Gospod dati svoju blagodat i svuda ćete osjetiti kakvo je stanje anđela i svetih i niko nas neće moći uvrediti. Sve volite i imat ćete neiskazani mir, neiskazanu radost, rečima neopisivu. Želim vam sve najlepše i mir i radost od Gospoda.